A mi ovog jutra imamo čast da ugostimo našu zvezdu, najbolju sportiskinju grada Bakra, Bobanu Veličković, strelca kluba Bor 030 i naravno njenog trenera Bobana Markovića. Dobro jutro i dobrodošli. Dobro jutro, Bora. Dobro jutro. Evo, Bobana, na početku da ti čestitam za osvojenu kvotu za plasman na olimpijske igre u Rio de Janeiro. Hvala. Napako taj san je to ostvaren ove godine. Pa jeste, to nam je bio cilj ove sezone i uopšte ove 4 godine olimpijskog ciklusa između olimpijskih igara. Jako smo srećni što se to desilo, da kažem, u nekoj sredini ciklusa, što nisam čekala zadnju šansu kao prethodni put, jer što se više čeka, veći je pritisak, manja verovatnoća da će kvota da se uzme. Tako da sve u svemu, jako sam zadovoljna uzimanjem kvote i samim tim uzimanjem i medalje u Minhenu. To mi je prva medalja na svetskim kupovima. Nadam se da će ih biti još puno. Eto, čuli smo Bobanu, kako ste vi kao trener zadovoljni? Pa evo, Bobana je gotovo sve rekla. Znači, naš cilj je bio samim osnivanjem ovog kluba da pokušamo da dokažemo da iz malih sredina može da se postižu vrhunski rezultati i taj naš cilj i vizija je bila te olimpijske igre, taj vrh piramide sportske. Bobana je uspela ovo, kako je i rekla, da u pravo vreme uzme tu kvotu, da ne podleže tim pritiscima kasnije koji dolaze nad sportistu i zadovoljni smo. Sad ostaje da Bobana ispuni ova ostala takmičenja koja su još jedan svetski kup i sa ovom pobedom koju je spomenula u Minhenu i srebrnu medalju, pardon, vice šampionici, srebrnu medalju je uzela u Minhenu, drugo mesto osvojila, ona je ušla i u finale svetskog kupa, što je takođe jedna od izuzetnih uspeha Bobani i ja se nadam u septembru kad je finale u Minhenu, pošto kako ja vidim ili kako i Bobana osjeća, ona se prijatno osjeća na tom strelištu, da kažem, u Minhenu i nadamo se dobrim rezultatima. U finalu je, nadamo se da će da se zadrži kao i što je trenutno na svetskoj rang listi 7. mesto, da će da ostane tu negde do 7. i 8. mesta i da za početak napravi svoje izuzetne rezultate u ovom periodu. Zašto to tako kažem? Zato što očekujemo od Bobane, i ona i ja, da ima još bolje rezultate i da potvrdi sa svojom mladošću, ona je u velikoj prednosti nad ostalim takmičarima, tako da će da vreme koje dolazi da pokaže da je Bobana izuzetan talenat i izuzetan sportista. Bobana, kako je izgledao taj put do osvajanja kvote? Verovatno nije bio ni malo lak. Pa naravno da nije lak, ni za mene kao ni za jednog drugog sportistu. Puno pritiska, neizvesnosti, nekad fali samo krug za ulazak u finale. Nekad očekujem od sebe baš na nekom određenom takmičenju da uzmem, to jest ne samo ja, verovatno i svi ostali, da imam dobar rezultat, uđem u finale, pa se onda to ne desi. Uglavnom, jako sam zadovoljna i osnovnim delom u Minhenu. Tim plasmanom u finale obezbedila sam kvotu, tako da sam rasterećena ušla u borbu za medalje, što mi je jako prijalo. I borba je teška, ali uglavnom to je ono što radimo i čime se bavimo i na što smo navikli sa jedne strane, tako da, eto, to je to. Ti i Jasna Šekarić ste obezbedili kvotu u vazdušnom pištolju, ostalo je Zorana Runović u malokalibarskom. Tako je, 2 kvote se dele u vazdušnom programu i 2 u malokalibarskom. S obzirom da su ta 2 mesta na vazdušnom programu popunjena, čekamo Zoranu da uzme kvotu u malokalibarskom programu. Oni sad imaju prvenstvo Evrope krajem jula, tako da je tu prva šansa, druga šansa je avgusta na svetskom kupu u Gabali u Azerbejdžanu. I kakva je atmosfera u reprezentaciji? Pa mi je svi bodrimo, očekujemo od nje tu kvotu, očekujemo još možda 1 ili 2 kod puške, kod muškaraca, ali eto, vidjet ćemo šta će biti na kraju. Gospodine Markoviću, vi ste ispričali jednu zanimljivu priču da svaki strelac ima svoje omiljeno strelište. Eto, Bobana nekoliko puta rekla da joj je lepo u Minhenu i lepo što je baš na tom strelištu osvojila kvotu. Pa jeste, to je, ja kažem, tradicija, mada je to možda i prejaka reč, ali se to kod nas u sportu, a i u ostalim sportima, koliko mi iskustvo govori i ono što sam video u tim sportskim događanjima, da
svaki strelac, svaki čovjek ima neki afinitet ili ga hoće negdje, ajde da tako kažemo narodski. Recimo Bobana ima postiže dobre rezultate u Minhenu, evo ja sam spomenuo Ivanu Maksimović koja je u Koreji osvajala i prošli put kvotu, Andreja Arsović, Amerika recimo je talična i uvek ima tamo izuzetno dobre rezultate, tako da se nadamo. Zašto smo o tome pričali, zašto sam ja to rekao? Zato što je finale u septembru, finale svetskog kupa, Bobana je spomenula da je sa ovim rezultatom izuzetnim u Minhenu uspela da uđe u finale, a finale je upravo u Minhenu, tako da ja se potajno nadam da će tamo da joj baš bude dan, jer sigurno je da svakom sportisti treba i sportska sreća, uglavnom oni zato i rade. Znači svi ovi treninzi, naporna putovanja, taj malo život koji ne vide mnogi sa druge strane medalje, koji ima svoju težinu, se valorizuje upravo tim radom na treninzima, mukotrpnim, dugotrajnim i na kraju ja se nadam da će Bobana i na svetskom kupu da uspe da napravi dobar rezultat. Također učestvovala si na evropskim igrama u Azerbejdžanu, to je nešto prvi put. Tako je, to su ove prve evropske olimpijske igre. Što se toga tiče, mogu da kažem da je bilo jedno jako lepo iskustvo, jedna jako lepa organizacija, lepo olimpijsko selo, puno sportista, što iz Srbije, što iz ostatka sveta, tako da, tačnije iz ostatka Evrope. Tako da, eto, mogu da kažem da imam samo najlepše uspomene vezane za to takmičenje. Tu ste se takmičili i u dublu. Tako je, mix dublu. To je nova disciplina koja se do sada revijalno izvodila na evropskim prvenstvima. Ja mislim da je to nešto što pokušavaju da uvedu kao novu disciplinu, možda na nekim sledećim olimpijskim igrama. Da li bi se i kasnije toko uvedu i tu oprobala? Naravno. Da, ja bih dodao samo specifičnost tog takmičenja double mixa je u tome što je publika gromoglasna. Tu se navija. Obično je u streljaštvu atmosfera kamerna, jer je streljaštvo mentalni sport. Znači, treba maksimalna koncentracija da bi uspelo da se ubije toliko desetki. Bobana je u Minhenu ubila 100, što je izuzetan rezultat. Znači, od mogućih 10 hitaca, svih 10 je bilo desetka. A u double mixu je takmičenje sa tim dodatnim pritiskom gde publika aktivno učestvuje. Tu su svi oni rekviziti koje vidimo na fudbalskim, košarkaškim, bubnjevi, trube, čegrtaljke i tako dalje. Tako da postoje, što kaže Bobana, i ja mislim da će vremenom u nekom narednom periodu da to bude još jedna disciplina uvrštena u streljački sport. Ne remeti koncentracije, tako je navinje. Pa navikneš se. Posle par dijabola da probaš da se isključiš, da ne čuješ ostatak hale i viku i muziku i sve ostalo. Uglavnom, nije strašno. Možete se pucati. Ono što je dobro jeste da su ove godine dobri rezultati bili u malokalibarskom programu. Pa da, rezultati su bolji nego prethodne godine, tako da se nadamo da će već sledeće biti još više. Bobana je mnogo radila i na malokalibarskom programu i eto, rezultati su iz godine u godinu sve bolje i bolje. Pa da, nama je cilj taj MK program da bi Bobana dobila još jednu šansu da pokaže taj svoj talenat i majstorstvo u streljaštvu i nadamo se, kako ona kaže, jer kod nas se tako i radi, u krajnjem slučaju u svim sportovima se tako rade. Ove godine radimo za narednu godinu, za rezultate u narednoj sezoni. Ovo ohrabruje, pokazuje da Bobana ima izuzetno, odnosno ne izuzetno, nego bolje rezultate nego ranije, tako da narednu sezonu očekujemo da se približi tom vrhunskom rezultatu za Evropu i sve. Bobana, na kraju razgovora da kažemo šta nam sad očekuje od takmičenja još. Pa evo, već za vikend nas očekuje turnir u Novom Sadu u kome se puca i malokalibarski i vazdušni program. Nakon toga avgusta nas očekuje svetski kup u Gabali u Azerbejdžanu. To je ujedno i posljednji svetski kup ove godine, četvrti. I septembar finale svetskog kupa. Nakon toga kreće od oktobra vazdušna sezona i oni, kako ja to volim da kažem, sitni turniri po okolnim zemljama, Hrvatska, ne znam, Mađarska, šta još imamo. Da, da, Austrija, Hrvatska. Da, uglavnom možda i malo odmora između posle finala svetskog kupa do oktobra, tako da eto, to je to.
Hvala vam puno što ste izdvojili vreme da budete gosti Budilice televizije Bor. Bobane, naravno tebi puno sreće, još mnogo medalje. Naravno, mi se vidimo ponovo.